Tražim te. Ne znam šta je ljubavi mojoj. Puno je oluja i nemirnih morskih valova koji dolaze negde sa juga, duboko iz prošlosti moga života. Nekom se ljubav posreći kao list puzavice oko srca i duše čvrsto omota, a meni se uvek ljubav kao porculanska čaša razbije od morske stene i hridi i gubi se, nestaje, jenjava. I tako idu moji setni i čežnjivi dani, godine prolaze i svoj put istom trasom i stazom lagano voze. I meni je samo ostalo da pišem utehi svoje proze. Nadam se, nadanje mi jedino preostaje. Ali nada ne traje večno jer je sazdana od sanjarenja i maštanja. Moja duša se često snažno slomije, ni sam ne znam zašto i kako. Jednom nogom kao da sam zakoračio u sami pakao. Kako zavidim srećnicima koji pravu ljubav nađu bez problema na svojim putevima i stazama i na nju kao na detelinu sa 4 lista srećno stanu. A ja, gde god na koju stranu da se okrenem i pođem, kao bos po trnju bolno gazam i ponavljam u sebi, tražiti ljubav moram, to jedino znam. Ljubav ne vidim na vidiku, posrćem za njom kao izgubljen, lutam i hodam. Cijela moja potraga za ljubavlju da je nađem kao kamen je, i ja bih je ipak svario, jedino mi je žao što moja bolna duša godinama pati i strada. Ljubav mi je mirna, tiha i gluvonema i ne može razgovetno da kaže ljudima šta je mori i šta joj smeta. Ne želim da ostanem sam, da spavam i dremam u praznim odajama. Moji dani brzo prolaze, kao kadrovi nemoga crno-belog filma i pitam se zašto da baš ja sa pelinom i trnjem za ljubav večno tragam.